Šta je? Ja idem, evo ga! Vidi ga, dečak je, dečak! Vidi što je lep, živ, zdrav i pravi! Drži ga sad, ajde smrdi bre mali puma, jebote! Fuj, šta je ovo? Jeste vi sigurni da je ovo moje dete, a? Aha! Ajoj, a nema nijedno bebče tamo okolo još, a? Nema! Aj majke ti idi tamo pita još neku porodilju da slučajno neće da se menjamo. Dobro bre, dobro, šalila sam se bre, ja šalim se malo. Što samo palite bre? Nju. Joj, kako majko, ako niste znali, na ovca liči. Jao, vidi ga, furon je tatin na tahtu povuko. Ja, sine, ovo si na mamu povuko. Ajde sad ovako, kaži tata. Ne, kaži mama. Kaka mama bre, pusti mamu bre, ajde kaži, znači tata. Mama. Tata. Mama. Tata. Mama. Tata. Mama. Ide gas. Šta? Bolje kamen da sam rodila. Ona mi je bomba kao katakomba ko manđe iz moga tradicioga. Kaže ti si kamen dok ti miriše baš dobro i džaba ti lapite proba Amsterdam. Stigo sam! Čak prvak majkin, vidi ga kakav je bre, što je sladak joj bre, kakav je. I sine, a kako bilo u školi, ajde, kako bilo? Sranje! Što? Šta što? Pa samo zato što u odeljenju ima 15 dečaka, a 8 djevica, a? I opet pitaš što, a? Jel opet pitaš što, reci mi, a? Sutra menjam školu, sutra ću da je promenim. Ali, hoću sutra da me upišete u privatnu školu, imate da me upišete, ima da me upišete u privatnu školu i tamo je gas! Bože, baci ciglu i budi prastitan. Bože. Au. Kuku, Miloše, napad, go, Miloše! Desno, Miloše! Bori se, ide desno, right! Davorike, daj, samo malo daj. Ajde sine, majka ručak skuvala. Ne mogu sad igram igrice, go. Ajde sine bre, mladit će ti se. Dobro, evo. Ajde pile mamino, ajde dođi da ručkaš mama spremila ti da ručkaš mami. Evo bre, ide bre. Postavila mama da se jede, ajde dođi da jedeš, dođi malo samo da jedeš, dođi. Neću da jedem, i šta ćeš sad? Kako nećeš? Neću da jedem. I šta radiš, ajde, šta ćeš? Pa ništa, mislim, šta znam, zapale me dupe. Hoću da jedem. Rešite mu. To bilo sve što se tiče ovog videa, ja znam da vam se svidao i ako jeste, ne zaboravite da ostavite like i da podelite video na društvenim mrežama. Brzo me svi dole zapratite na Instagramu Nikola Adam i lajkujte mi sve slike logično. Zapratite me na TikToku nikola.adamović, subscribe-ujte se na moj kanal, ne znam šta čekate i zašto to još uvijek niste radili. Ne, ovdje nema, ima, prati, to kliknite, a mi se vidimo u narednom klipu. Do tada, preći neki od ova dva ovdje videa. Ćao!